Prošlo je već više od 4 meseca od kako sam ugradio travnjak kod mene na ulici. Iako se on s vremena na vreme pojavljivao u videoklipovima, imali ste prilike da vidite da je sve to uspešno proteklo. Međutim, kako su bile ove vrućine i ove silne kiše i naravno tu zalivni sistem, travnjak je potrebno prehranjivati. Primetio sam pre nekih 3 nedelje da se na pojedinim mestima vidi da travnjak bolje napreduje, a negde ne. I šta sam ja uradio? Poslao sam fotografije čoveku od koga sam isti travnjak kupio i on mi je dao par saveta šta treba uraditi, odnosno da je potrebno tretirati prehranom i fungicidima. Takođe, svaki drugi ili svaki treći dan isti ovaj travnjak pregledam, desi se semena na vreme da nikne neki korov koji ja iščupam semena na vreme, ali i to će vremenom trebati da se prska najverovatnije. Pre svega, dobrodošli u novi vlog. Nije bilo vlogova dosta vremena, pa sam odlučio eto današnji dan da posvetim malo vlogovanju. Kao prvo, poprskat ćemo ovaj travnjak, nađubrit ćemo ga i onda posle toga idem drugaru da pomognem neki parket u nekom stanu da povadimo napolje. Kako ja ono kažem, ko zna šta će se sve zanimljivo desiti. Uglavnom, što se tiče prskanja ovog travnjaka, nije bio prskan od kako je postavljen, a treba ga naravno održavati da bi izgledao onako pristojno kako bi trebalo da izgleda. U svakom slučaju ja sam dobio 2 bočice sa hemikalijama gde je naznačeno koja doza ide na koju litražu, tako da ćemo te 2 doze pomešati u prskalicu, poprskati. Budući da ovdje ima neki 70 kvadrata, ostaće mi za dvorišni deo i onda ćemo naravno nađubriti sa raspršivačem, koje su 2 kese takođe namenjene za 100 metara kvadratni, a ostalo mogu i u dvorištu. Za nekih mjeseci i po dana potrebno je travnjak da pripremimo za zimu, ali o tome ću svakako snimati videoklip. scdki.com. Da, njega sam već više puta do sad promovisao, registrujte se brzo, lako i jednostavno, na ovom sajtu inače možete preuzeti igrice, operativne sisteme i raznorazne programe po veoma povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete, da kliknete na određenu igricu, operativni sistem ili program koji vam treba, iskoristite promotivni kod koji je VE8 i imaćete mali popust. Koji nije nešto, ali svaki popust dobro dođe. Dakle, Windows umjesto $16, platit ćete konkretno $13. Platite PayPalom, Mastercardicom, Visa karticom. Odmah pri kupovini na vašem nalogu pojavit će se ključ za igricu, operativni sistem ili program i jednostavno sakupljajte poene i očekivat će vas još raznorazni pokloni. Ok, što se tiče ovog veštačkog đubriva, to je to. A sada ćemo da umešamo ove 2 smese. Tu je jedna merica, dakle 8 ml na 10 litara i to je dovoljno za 100 kvadrata. Budući da imam manje od 100 kvadrata, ali bez problema ću i dvorišni deo poprskati pa da vidimo rezultate. Situacija što se tiče trave je završena, vidjet ćemo naravno rezultate za 2-3 nedelje, u svakom ću snimati video o tome, a sada da vidimo mi taj parket. U ovom stanu sam ja inače prošle godine razvlačio električnu instalaciju i u svakom slučaju
Sada je nastao veliki problem oko parketa iz razloga jer parket nije postavljen pravilno, odnosno postavljen je suprotno od prozora i iz tog razloga ćemo mi vaditi ovaj parket napolje. Iskreno, šteta za parket, jedino što može se uraditi sa njim jeste da se položi. E sada, ovde preti velika opasnost od toga da li ćemo samonivelišuću masu oštetiti ili ne. Ukoliko se ona ošteti, to je još dodatni trošak od nekih 1000 eura, svako parket ajde, kažemo, oko 1000 eura za ovu kvadraturu od 40 kvadrata, a ukoliko oštetimo samonivelišuću masu, onda naravno potrebno izlivati novu, pa treba dodatno to da se suši, pa onda novi parket. U svakom slučaju, veliki je trošak, veliki je gubitak. Vlasniku se jednostavno ne sviđa što je to tako i on bi želeo da parket bude ovako postavljen. Tako da ćemo mi za sada probati samo sobu, znači malu sobu koja je neki 10 kvadrata, vidjet ćemo kako ide situacija, pa ukoliko vidimo da je teško ili da se jako oštećuje samonivelišuća masa, što ja iskreno ne znam, nikada s ovim nisam imao dodirnih tačaka, pa ukoliko oštetimo taj deo, da ne oštetimo celu ovu dnevnu sobu. Tako da, sretno nam bilo. Mali update, moramo ispoštovati kućni red. U svakom slučaju izvadili smo nekih 20% u ovoj prostoriji. Ima posla, zaista ima posla, ali ono čega smo se najviše plašili jeste da će povući košuljicu dole, a to se naravno ne dešava, tako da odlično. Vadimo ovako u parčićima parket koji će se naravno kasnije položiti, a posle će ovdje šmirlom da se prešmirla gde treba. To je ono što je ostalo dole, to je nekih 5-6%, nije strašno, ali ono što je najbitnije je da nam je podloga neoštećena i onda kasnije kada dođe novi lepak, novi parket, ne bi trebalo da bude nikakvih problema. Tako da ćemo nastaviti video nešto malo kasnije, posle 13 časova. Izvadili smo do sad nekih 5 kvadrata, treba da izvadimo još 35. U svakom slučaju, eto, neko novo iskustvo, nešto novo, nešto što sigurno niste videli. Mislim da nisam video sad na YouTube-u snimak kako se vadi troslojni tarket lepljen dvokomponentnim lepkom, tako da, eto ga, moguće, sve je moguće. Kad se može, sve se hoće. Mali update, završili smo spavaću sobu bez jednog oštećenja samonivelišuće mase. Tu i tamo postoje neka površinska, ali to je zanemarljivo skroz. Posle ovoga bi trebalo da dođe mašina koja će da ostruže lepak sa samonivelišuće mase i onda naravno ista procedura, primer, lepak i parket, ali ovaj put pravilno. Tako da sada prelazimo na trpezarijski deo i na dnevnu sobu. Naravno, nećemo sve stići danas da završimo, ali ono što je najbitnije je da smo probili led i da ovo ide onako kako smo i zamislili. Jasno da je sporo, ali ide.
stari moji, što je išlo, išlo je, ali više ne ide. O čemu se radi? Radimo već nešto više od pola sata, nismo ni jedan kvadratni metar do sad izvadili. Do sada, zašto? Kakva je situacija? Razlog je upravo taj, jer je ovde korištena druga vrsta dvokomponentnog lepka nego u spavaćoj sobi, gde je išlo bez ikakvih problema, međutim ovde bukvalno jedno parče 20 sa 20 ne možemo da izvadimo, a da ne ostane dole, tako da je ovaj lepak vrhunski. Još smo se mi zdali, sad će ovo lagano da ide, ali očigledno smo se zeznuli i što najgore povratka nema, ovo će sada trajati bar jedno 2-3 dana više nego što smo očekivali, ali šta je tu je? Jednostavno, ovaj lepak je mnogo, mnogo ozbiljnija priča nego lepak koji je korišten u onoj sobi. Evo, čisto informativno da znate o kom lepku je reč, u pitanju je italijanski dvokomponentni lepak s kojim je sve ovo zalepljeno, vrhunski lepak, znači možete i sami videti. Da nema šanse da se odvali ni pola daščice, a kamoli jedna cela. Ubrzo posle ovoga mi se ispraznila kamera, a odmah nakon toga smo i završili sa ovim. U svakom slučaju spavaću sobu smo odradili, međutim dnevnu sobu i trapezariju, ako smo odradili jedan kvadratni metar. I od tada je prošlo 2 dana i verujte mi da mi je taj parket non stop u glavi, kako to izvediti napolje. Čuo sam se inače sa drugarom i on je rekao da će naći neke radnike najverovatnije koji će njemu to da povade. Ukoliko vi imate neki savjet za to, pišite slobodno u komentarima. Eto, jedna zanimljiva situacija, krenuli smo od travnjaka, završili na parketu i na kraju nismo uspeli da ga izvadimo, ali naravno sve se to da uraditi, izvadit će se napolje. Ono što je najbitnije bilo od svega da je košuljica neoštećena i to se neće desiti, tako da ne mora ulaziti u dodatni trošak. Postoji inače dosta YouTube videa, to sam imao prilike i uživo da vidim kada se vadi recimo klasičan parket, te daščice nisu iz više slojeva, već je to naravno puno drvo i u tom slučaju sam vidio da se povuče i košuljica dole, pa da se u dosta većim komadima isti taj parket vadi napolje, ali naravno mi to ne želimo. Tako da eto, to je bilo to što tiče ovog vloga i mi se vidimo u nekim narednim klipova, popravki vlogova, recenzija, šta god. Veliki pozdrav, čuvajte se i sve najbolje!